2017. godine je dogovoreno da minimalna potrošačka korpa i minimalna cena rada budu izjednačene. Postignut je konsenzus sa sve tri strane i mislimo da bi to trebalo da se ispoštuje. To se nije desilo prošle godine, iako je termin bio za to prošla godina. Imamo obzir na to da je bila korona. Ovog trenutka, odnosno ove godine i sledeće godine, privreda po nekim našim pokazateljima i pokazateljima vlade beleži rast i u sledećoj godini se takođe predviđa jedan impozantan rast, tako da očekujemo da u skladu s tim i minimalna cena rada prati taj trend. Naravno i prosečne plate u Srbiji bi trebale srazmerno tome da rastu. Ne bismo voljeli da ta minimalna zarada ostane na ili vrlo malo bude pomereno u ovoj godini, jer to će značiti da će sledeće godine ljudi koji primaju minimalac, a njih je nekde oko 350.000, i dalje biti veliki problem, odnosno veliki problem će oni imati da obezbede sebi egzistenciju.